I pozdrav svima, ovo Vikan. Danas igramo JG Pro sa Gibe, jeste bre budale ekipe ovde. Gibe kod mene. Danas ćemo malo da pikamo Yu-Gi-Oh! Da, idemo da racimo neke pičkice. Ćemo na USA. A ćemo protiv Aja. Kaiba. Ovako ćemo jedan meč. I s kim ćemo igrati? Ovo se što možda manje. Odmah, brate, a? Ćemo Cyber. Ćemo Harpy, a? Ajde da prsniš. Samo Harpy. Tako, imam kamen. Ja prvi ti ću drugi. Come on, hole. Hole. Asshole. Spor malo. Ono fokusira se, razumiješ, on mora... O, dalje mogu. Yes. Second voice. Date 2 Cyber zmaja. Samo opšte smanji vidio. 2 Cyber zmaja u prvom potezu. Dva Cyber zmaja u prvom potezu. Goblin. Mogu bih Cyber svašta... Elf. Mogu bih svašta da reći. Ako uvučem sad power band, mogu bih da mu jebim cijelu. O, da. Ili ipak ne. Nema te daviš. Da, da išto sad bi bio priznan moj monster. Where are you? O ja. Hello, my monster. Šta bre vejtuje, znači da negira F. Gde se ro? Ovo je spor malo. Ovo ćemo da drugo montažu. Možda specialuješ Elfen? Ne? Što radim? Mogu, ali samo kad ja na groblju, razumiješ? A, sa groblja tu. Idem da ispred. Dobro, ja manje više. Kod ovo, to će vjerojatno apira neki Findish Chain. Opa! Dobri. Ok. Vjerujem. Neće valjda apira na jednom. Nećeš. To mu je najveća greška, jer sam sigurno napadao. Baš me zanima šta će da radi. Koji je ovo deck? Extra Dex i Lip? Nije još uvijek ništa radi. Ima 15. Da, ima 15. Znači samo je ovo 0. Side. Gdje tu piše? Ne bre, znaš kad imaš ono, kad se uništi ovaj Pendulum Monster, kada je na terenu, kada je onda se... Assault mod. Ma da. Assault mod. Znači, znam taj deck. Dobro, ali makar... Ja sam igrao s tim deckom, znači taj deck je ludilo. Što misliš, čekaj, da li je dok sam na groblju? Taj deck je ludilo. Taj deck je ludilo. Najveće. Znači... To, mačko! Ovo je vejstovanje. Čisto vejstovanje, ali, brate, hoću malo da... Čisto prerisujem svoje budućnosti. Znači, Assault mod je čisto ludilo. Obožavam taj deck. Mnogo je zajeban, mislim, nije zajeban, ali treba da imaš dobre karte. Ali, ne. Sve si mi rekao pičku mater. Pa dobro, vrati, samo prizoveš Stardusta ili Red Darkfiend i onda, vrati, se aktiviraš Assault mod. Kako? Ako prizove Assault moda svakog časa. Ne, ako vejstuje... Ali zašto je vejstuo njega? On treba da se diskarduje. Vidio. Znači, ako mi sad ovo uspije, ovo je najveći trubic. Ja sam pobedio ili izgubio. Ne, prvo si treba ono Dreja. Param. Zašto? Bam! Šta naravno kad apira nešto? Kako sam čida? Ništa nije apirao. Waste. Paparata. I čao. Ne, sigurno ima setovan na Assault mod. Nemaš ništa. Nema nešto sigurno. Koliko mu stoje? Kako je guro? Vrlo brz meč. Mislio sam da je nešto seto, vjerojatno neko sranje. Da, vjerojatno je seto ono neki spellcare, polimerizaciju, diffusion. Sad je Shaman na redu, brate, da mi se malo smije. Ajde. Ajde, Shaman. Jebe. Da, namestili smo zvuk u prvom videu, nismo imali zvuk, malo smo se... Možda sad da mu dođe na ovo objašnjavam. Da. Što je ovo? Exit je ono, ne uklapa se sa temom. Glupa ti tema. Pa nije glupo, zato što se namesti da bude film. Ja imam dobre karte.
Stani. Slučajno. Set Kako power troluješ. bomb. Ali mogu se da prizoveš u prvom potezu. Ne, zajebi. Mogu se u prvom potezu da prizoveš, nismo. Da? Because you're idiot. Šta sad? Sad. Šta radi ovaj uopšte? Jo, kako smo failali, trebalo je proto zmaja, jo. Što? Ne kapiram. A šta Ne je? aktiviraj to. Samo ide. Da bi frizuo Elder Goda, da. U Elder Goda. Ovo, Ne, ima, nego imaš. Panzer Jagna. Da bi mogli, on je level 5, razumiješ, i onda da bi mogu da stvarimo... Dobar je. Imaš nekog sajta? Imaš se moj. Pa dobro, imam. Da. No, nije, ništa. Dobro je. Sve je dobro što sve dobro sve. Nastavi da igraš. Sad će, ova karta nije u mom assaultovom deku. Imaš assault kluba. Imam kući. Obris? Jasno. Mislim, ludilo su. Far formation tank. What the fuck? Šta je Bilon. Jel postoji takav deck bil? Ima, brate, oni su sekli kartice. What the fuck? To nisu luni. Nisu. Nego su oni kao ako ih evo. Mislim, ima veze sa ekvip kartama, znači. Čekaj, napravimo posterek. Šta je ovo, majko mila? Da li je napao? Čekaj, ima neka fora. Danas, ako Bog da, imamo 2 epizode. U 2 epizode. Moramo da ne iskladimo. Dobro je kad ima... Ne, imat će 3000. Da ga sve motak. Ovo... Čekaj, whatever. Kako ja volim tu kartu, toliko je moćna. Fail. Ne, kako si mogu si Panzer Jagna da aktiviraš? Ne može napadati. Nema veze, može da... Niši kartu. Kad se uništi, kad se... Dobro, aktivirat ću. Nije Aktiviram. Ne aktiviram. Čisto radi reda. Odmah. Sad mi je... Znam se. Assault mode. Imao je. A šta ti biš preko Assault mode to? Assault mode uzmeš sinkro čudovište i onda ga nabučiš. Oh fuck. Jebote. Šta radi ta karta? Nikako da... Diskarduješ kartu, dodaš Da, 2 jedan Thundera. ili 2 level 4. Šta je ovo majko mila? Kakav je ovo trole? Pa huder. Oh, Trole koji će da izgubi. pa hunder. Pa huder. Ili možda i Sad će prizove nekog... Da, sad će Assault da... Bravo. Šta je? Sad će da prizove ovoga. A ovo je tunel, vjerovatno. Da, on je tunel. Više je žutni. Šta radi ovaj ljudi? Hoće da prizove Stardust ili Red Demon Dragon. Ja da sam mode stavio. Da, ako ima. Pa nema više. Pa možda ima setove. Ali ne možda ga aktivira u prvom potezu. Moramo da ga uništimo. 2800 Jer imamo naše uruče, ne? No. Proto sad bez maj, Šta bi nam koriš, šta radi? Aktiviraj. Dodaj si... Saber Dragon. Pa on je mrtv. Ili ne? 4200, ne. Ne, neću da revistim limiter. Okej, čast. Napadni ovog smanje, napadni smanje. Tunela napadni, ko smo vidjeli da ima normalno čudajište. Napadni ga. Veruj mi, si vidio da ima... Ne, ima neki efekat. Slušaj mi, bolje da ima efekat nego... Ima neki efekat, nešto će da uradi zajedno, da ekvipuje nešto. Čekaj. Bolje, ne.